Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledaoci, narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija Intervju i produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imam čast da mi je opet u goste došao Srđan Škorov, novinar, kolumnista portala Bez cenzure i Srbin Info, mogu da kažem, pošto često objavljujemo njegove članke i tekstove, analize, pre svega. Pomaže Bog, Srđan. Bog ti pomogao i dobar dan. Srđane, počet ću sa nečim što je veoma aktivno, ali vez koju ja imam i koju sam dobio juče, pa kako komentarišete, zanimljivo. Ja sam dobio od očevidaca, znači od svedoka, ovo je provereno, već neću da kažem koja vrsta svedoka, da ih ne bi otkrili, da ne bi imali posledice. Ali stvarno se desilo. Pre par dana u Krunskoj ulici, kad je Anđelko Vučić dolazio da li kod prijatelja ili poslovno, osim policijske pratnje, bilo je zanimljivo da su policajci gledali ispod automobila da li ima bombi koji su to parkirani, a da su onda naterali radnike gradske čistoće da gledaju kante. To se isto ponovilo kad je juče Kričak, prvi čovjek policije, otišao da se šiša kod hrama Svetog Save na Vračaru, ista cena, svedoci kažu, koji se ne poznaju inače, zanimljivo između sebe, isto to. Znači, čak policija ne sme sve do kraja, nego jadne one iz gradske čistoće teraju kante da gledaju i okolna žbunja, a oni gledaju samo automobile, s tim što kažu, kako su mi ispričali, da za razliku od Anđelka bilo je 2-3 automobila, tako nešto, kod Krička je bilo čak, kažu, može i 10. Pa kako komentarišete da evo usred bela dana sad imamo takvu pratnju i takvu vrstu straha? Ljudi znaju najbolje šta radi, šta su radili od ove zemlje, od ovog naroda i onda vode računa o svojoj bezbednosti. Prirodno je da se boje i bilo kakve reakcije i ja mislim da će taj strah biti sve veći i veći što se budemo približavali nekom raspletu, odnosno u prvi mah izborima, tako da ja nisam iznenađen zato što mislim da su oni, koliko god ljudi gledali da oni to rade kao naterani na ovo ili na ono, ja mislim da su većina njih svesno je ušla u sve ovo i vrlo dobro znaju koji je stepen kriminala zahvatio ovu državu, na koji način ona funkcioniše, preko kojih ljudi oni obavljaju sve što im je neophodno za život, tako da je potpuno prirodno što su toliko uplašeni i što gledaju na svaki način kako da spreče bilo kakvu mogućnost da im neko naudi. Da, ali imamo da je čak i predsjednik države Aleksandar Vučić u jednom trenutku pre par nedelja, možda i mesec dana, rekao policijski generali učestvuju u obezbeđenju narkodilera, prvo to, ako je istina, to je skandal veliki. Sad kako komentarišete, ne samo što je tu izjavu dao predsjednik države, nego da posle njegove izjave niko nije od tužilaštva pokrenuo postupak ili bilo što? Pa zato što smo mi napravili jednu tu narkokriminalnu državu i piramidu gde je isprepletano da vi više ne znate gde prestaje politika, počinje kriminal i obratno. I to je ono što je najgore. Mislim da ono ubistvo na Senjaku najbolje pokazuje kako stvari funkcionišu u ovoj zemlji, šta se sve dešava i šta je od svega toga bilo i na kraju ništa. Jedna afera zatrpava drugu, ali u svakom slučaju jasno je da je kriminal u ovoj zemlji u okviru politike koja se vodi, koje vode naprednjaci i njihovi sateliti poprimio takve razmere da je to zaista onako ne zabrinjavajuće, nego je pitanje kako mi iz tih kandži da se iščupamo i kao narod i kao država i bit će potrebno, kako vam kažem, vi morate da pronađete ljude koji su spremni protiv toga da se bore, koji su spremni i kad ova vlast padne sa vlasti da utvrđuju ko je sve od njih učestvovao u svemu tome, s manjim krivičnim ili većim krivičnim delima, na način na koji su učestvovali i tako dalje, i to će biti onako ozbiljan posao za nove strukture, novu vlast i neće biti ni malo lak, a bit će podjednako opasan jer će oni po svaku cenu gledati da zaštite i ono što su oteli kriminalom
i da to sačuvaju ili da prebace u legalne tokove i da sačuvaju sebe pre svega. Vezano sa time, baš danas, pre nekih sat i po, sam zatekao ženu koja radi u jednoj državnoj firmi i onda smo pričali nešto i ona kaže, bojim se da ćemo opet raditi za one koji imaju pare, a imaju pare oni, i da je to neizbežnost. Pa ja mislim da nije ako se postave stvari na početku kako treba. Znači, pazi, ja stalno govorim, ovde niko nije odgovarao 45. na ovamo. I ako se sada ne podvuče crta i ne budu odgovarali i bili adekvatno kažnjeni i u okviru toga im bila oduzeta imovina, bez obzira na koga se ona vodila, a to nije problem utvrditi, to može da se utvrdi vrlo jednostavno ili ako je komplikovano, može da se utvrdi i da im bude oduzeta i ubrizgana u budžet i tim sredstvima njihovim koji su opljačkali od građana Srbije ojačati institucije i ojačati one ljude koji su spremni da se bore protiv tog zla. Jer kad se prekine sa zlom i kad se uspostave potpuno drugačiji sistemi i vrednosti, a ja verujem da hoće, onda ta opasnost na koju vas je upozorila ova gospođa neće postojati. A ukoliko to ne uradimo, onda svakako da razloga za brigu i za tako nešto što je navela ta žena vama postoji. Da, ali kako ih naterati onda u smislu, da li možemo ih naterati samo šetnjom? Pa ne, šetnja je faza izbori, oni prvo moramo da dođemo nekako do izbora, da izgube te izbore i da onda kada izgube izbore, onda će izgubiti vlast. Kada izgube vlast, oni se već sada dovoljno glože međusobno toliko da je to se vodi jedan ozbiljan rat unutar njihovih struktura, nezavisno od ovoga, jer svi znaju da je kraj blizu, da je to tu i onda se svako od njih će se nuditi od zaštićenih svedoka, nuditi da prijavljaju ove ili druge, tako da ćete vi biti zatrpani neko tužilaštvo ozbiljno koje se bude uspostavilo, neke policijske snage, će bukvalno biti zatrpani informacijama šta je ko radio, a sve će pričati jedni o drugima. Drugo, kad ti pohapsiš glave, kad ih strpaš u ćelije i onda drugi će pričati, a drugi ovako, ako bude im se dozvolilo da zbrišu negde ili da sklone taj kapital na način i da budu nedodirljivi i za nove vlasti. Ja se nadam da tu grešku koja je napravljena posle 5. oktobra nove vlasti koje budu došle neće ponoviti. One u stvari ne smeju da ponove. Ne, te sam posle pobede, šta će biti, posle ćemo pričati, nego mene sad zanima jedna stvar vezano kako doći do pobede. Jedan od načina kako je Vučić rušio sve velike proteste iscrpljivanjem, u smislu, ok, čekam, pa će polako da vatra onako tinja, ja ću da izolujem sve, da što manje neko sipa benzin, što bi se reklo, ili da ubacuje drva i to će se ugasiti. Da li mi imamo tu svest i spremnost da se na dan izbora i posle izbora ide do kraja ili treba još raditi na tome, ali onda na koji način da ljudi budu svesni da nema vraćanja kući, u smislu vratit ću se kući, neko drugi će da odradi. Ja mislim da narod ima svest i narod koji bude glasao protiv Vučića, a u ovom slučaju za tu studentsku listu jako dobro zna i šta ga čeka oko saopštavanja rezultata i oko svega. U ostalom, uzmite samo primer kako su oni došli na vlast. Znači, oni su sa par lažnih džakova i naštampanih listića praktično oborili Borisa Tadića i vlast. Nemojte zaboraviti da je prvi krug Toma Nikolić bio prilično ubedljivo, da je Aleksandar Vučić izgubio izbore na grad, da je Demokratska stranka osvojila tamo većinu i samo je ostalo taj krug. I oni su u tih 2 nedelje tog drugog kruga napravili takvu zvrčku sa tim donetim džakovima ovamo, onamo i preokrenuli su. I onda su mic po mic ovi prelazili, naravno sve to rađeno posle u dogovoru sa
određenim strukturama na zapadu kojima je bilo u interesu da dođu oni ljudi koji će da sprovedu sve ono što zapad od njih traži. I tako su oni došli. Sad je stvar nešto drugačija. Sada studentska lista nervira i ove napolju i ovamo, jer nepoznanica. Oni ne znaju ko dolazi, s čim dolazi, kako, i zato ovo sve ovako sporo traje, a sa ovim znaju, ovo je toliko ucenjen, toliko uplatkan da oni znaju šta su njegovi dometi, šta on njima može da pruži, a on im pruža sve što zatraže, čak i više od onoga što traže. Tako da, kompleksna je situacija, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju mislim da te priče o tome da neće priznati poraz na izborima, on može to da proba, to je probao i Milošević i znamo kako se to završilo, tako da u njegovom slučaju će se završiti još gore i tragičnije, jer to više nije to vreme i kažem, ljudi njegovi iz okruženja, kao što su Milošević znali, to se tačno zna kad izgubite izbore, oni imaju prave rezultate i onda je ovo sve nasilje i napinjanje, a onda je pitanje da li oni hoće da rizikuju. Ja mislim da će se vrlo lako pronaći ljudi u njihovim redovima koji će samo da gledaju kako da preteknu, a samim tim će onda izneti i prave podatke o izborima koji su izgubili. U tom smislu ja nisam toliko zabrinut, neće naravno ništa ovde ne ide lako, mi smo takav prostor i ništa ne ide onako kako bi svi želeli, ali je vrlo bitno kako ćemo mi posle te stvari, kako ćemo mi postaviti tu državu ponovo iz temelja, kako ćemo postaviti te institucije, na koji način ćemo raditi, da li ćemo praviti neke dugoročne planove na 50-100 godina, kako da ovaj narod ovde opstane, šta radi bez svih tih planova, bez ljudi koji su sposobni da ih sprovode, pa i ovih studenta koji su to iznali, koji će umeđu vremenu završiti svoje škole, koji bi trebalo onda tek da se naknadno uključe u sva ta zbivanja. Ja se nadam da će se tu napraviti neophodan materijal za neku budućnost našu. Suprotnom, mi odavno više nemamo, a kad nemaš budućnost, onda nećeš imati ni sadašnjost, a prošlo su nam toliko obrukali ovi naprednjaci i njihovi sateliti da pitanje je da li uopšte više generacijski mi imamo pravo da se pozivamo na neku slavnu prošlost s obzirom šta smo sve dozvolili da nam se radi u današnje doba. Da, ali kad govorimo o izdaji u njegovim radima, ko će ga, možemo da imenujemo, ko bi među njima prvi bio? Ivica Dačić, Siniša Mali? Pa ja mislim da će to biti takmičenje. Će biti otvoreni konkurs, da će se oni svi nuditi. Pazite, kad vam je glava i robija u pitanju, i pare, i familija, i rođaci, sve koje ste zapošljavali, onda ćete vi druge pesme da pevate i nudit ćete se da poklanjate šta god bude trebalo, čak i ono što vam se ne traži, nudit će se. Tako da, okrene se to vrlo brzo. Sad ko će prvi, drugi, treći, peti, nije bitno. Bitno je da oni koji to budu vodili, gledaju to na najkorisniji mogući način da iskoriste i da to bude na pravi način prezentirano javnosti, da i ovi koji su glasali silom, milom, ovako i onako za tu vlast, što pre vide za koga su glasali, po čijim šatorima su jeli, pili besplatno, šta su uzimali, od koga su uzimali i da to mora neko jednom da plati. A da i oni moraju da snose odgovornost za sve to. Tako da ja mislim da ako se bude na pravi način to postavilo, mislim da će to da bude u redu. I ako se taj narod koji bude štitio tu izbornu svoju volju, bude pokazao jednu dozu neophodnu strpljenja koja će biti neophodna za taj početak, mislim da će se to onda, da će sve to zajedno na dobro izaći. Ali su, kažem, bitni ti prvi potezi, šta će se uraditi i kako će se uraditi, a oni moraju da budu onako jasni, precizni, hiruški precizni i da se jednostavno ova ekipa odseče na takav način da jednostavno to boli već pri prvom udarcu, a onda to razvijati i sprovoditi kako su oni te pipke širili, te hobotnice, to seći sa svih strana, da ne mogu više nikada, da nikada u Srbiji više ne zaživi ovako nešto i ovakav režim. Sad kad smo kod Miloševića i 5. oktobra,
tada opozicija protiv sebe nije imala Evropsku uniju, čak i imali pomoć. Imala Sad, ceo svet, da. da, ali sad Vučić, ako ništa drugo, je uspeo da ipak studenti pre svega i oni koji stvarno hoće da ruše ovaj sistem nemaju podršku Evropske unije. Pa nemaju, drugačija neka situacija, kažem, zna se i zbog čega i šta su ti ulozi, ali ja mislim da je to upravo prednost te strane da ga na pametniji, bolji način i lakši način sruši. I onda će, što ga budu samostalnije srušio se ovaj režim, to ti otvara prostor da ti samostalnije odlučuješ o onome šta će biti posle toga. Ovako kad ti neko servira to, i ja mislim da je DOS upravo imao taj najveći problem izostanka 6. oktobra, upravo je ta pomoć Evropske unije i sveta koja ona diktirala, a i ta Evropska unija i taj svet zapadni ništa nije uradio bez upliva Rusa, dok se nije pojavio Ivanov, Milošević nije predavao vlast, a onda su oni u dogovoru sa Rusima napravili neki dil šta će ovde biti, a pravljeni su očigledno i drugi dilovi da se sistem ne menja. I ovi su to prihvatili za ličnih interesa, nadam se da sada to neće niko dozvoliti, sistem mora da se promeni pod hitno, način vladanja, način funkcionisanja, ljudi koji su u institucijama, sve to mora iskoreno da se promeni da bi mi mogli da, ajde da kažemo, da funkcionišemo kao društvo normalno. A postoji opasnost za venecuelanski scenariju, da kao što je tamo da ga proda okruženje, mislim, Vučića, a onda da se ništa ne promeni. Pa pazite, uvek postoje razne mogućnosti, ja mislim da se traži, da i on traži razne padobrane, kao što je Milo Đukanović, kao što su razne neke stvari, da ti praktično, ajde da kažem, nekažnjeno se povuče sa vlasti, ali ja mislim da je to u slučaju Srbije apsolutno nemoguće i da je nemoguće spram izdaje koje počinio ovaj režim i lično Aleksandar Vučić, i mislim da bi to bilo ono pogubno, jer onda šta ti poručuješ drugim pokolenjima ili toj novoj vlasti, samo poručuješ i podstičeš ih da se izdaja, pljačka, kriminal isplate i da vi samo produžite sa tim i nastavite još žešće da izdajete i pljačkate nacionalni državni interese. To bi bila onda poruka, ja mislim da sa takvom porukom nema budućnosti. Znači, na primjer, scenariju po, ajde, one što kažu, a nažalost, i kod nekih studenta, mislim, predstavnika studenta sam čuo to, davno je bilo, ali sam čuo u prvim razgovorima nakon odluke da se ide na izborima, da kao bez zdravog SNS-a nema promene, u smislu oni mora da se otkine i jedan deo SNS-a njemu. Pa dobro, da će se otkidati, to je sad matematika, glasanje, ovako, onako, ko će se priključiti, šta će biti, na koji način će se to otkidati, ali kako će se postupati uopšte sa njima, mislim, kažem vam, razmere pljačke i kriminala naprednjaka i te partije su takve da se mora razmisliti ono u prvoj fazi uopšte oko njihovog daljeg postojanja. Znači, da li im dozvoliti da i dalje funkcioniše, pazi, dozvoliti naprednjacima sa svim opljačkanim parama da diriguju, da određuju, ono to znači haos u državi, u budući, znači to mora sve da se saseče, znači sve finansije, a onog trenutka kad im uzmeš moć i finansije, oni više ne postoje. Niko neće se učlanjivati u SNS, svaki drugi će se stideti, reći nisam ja, onda će se tu pojavljivati razne legitimacije s kojim su oni mahali da bi dobili određene privilegije, sad će pričati sve kontra i nuditi se novim vlastima onoliko i nudit će i novim vlastima i pare, ali te pare ne smiju da budu stvar privatne pogodbe novih vlasti i ovih koji će otići, što se dogodilo posle 5. oktobra, nego te pare moraju da se vrate u budžet i moraju da budu državne i moraju da se vrate pre svega ovom narodu i građanima, a onda na pravi način da budu usmerene, kažem, ka razvoju ovog naroda, ove države, nacije, ka napređenju nekih demokratskih načela, ka prođenju jednog života ovde u smislu, jer mi smo, kažem, ovo je
kako vam kažem, ovo što mi živimo, ovo je horor, stvarno, kad pogledate, vi čovjek normalan ne može da veruje, vi kad pričate bilo kome ko ne živi ovde, on misli da vi pričate viceve, znači od tih ćacilenda, od tih šatri, od svega, pogledajte šta oni rade, znači oni idu pevaju sa pevaljkama po šatrama. Znači, vode kampanju tako što, i onda tamo neki dolazi narod i oni sad pokušavaju da se prilagode tom narodu kog lažu, kog su opljačkali, kog su uništili potpuno. Pazi, Siniša Mali ide tamo, skače, igra kolo, pazi, sat jedan na njegovoj ruci, ko svi njihove godišnje tamo plate. Flašu vina koje popije s Vučićem je veća nego sve njihove godišnje tamo penzije skup. I onda skupljaju tu bedu i sirotinju, koja, videvši njih da igraju, tu pevaju, znoje se ispod šatora, da su oni isti kao i oni, deo njih, i oni misle da će tako ovi prepoznati, da će i tako animirati uz pečenje, pevačice, besplatno brašno, ne znam ja šta im sve deli, ili ova kupovina kompletnog stanovništva za 50 evra, gde ti na taj način ponižavaš svakog punoletnu osobu, a onda najavljaš da će čak i mrtvi koji su u ne znam kom proteku umrli, pa će oni dobiti, pa će te porodice kao dobiti još para i tako dalje, ili on to možda radi misleći da će opet mrtvi glasati, ne znam ja šta je, ali u svakom slučaju neverovatno je stepena, niko ne pita odakle, ko si ti, šta je, na osnovu čega ti to plaćamo, gde, odakle pare za to. Ja sam juče uradio emisiju sa Komazicom, ono će biti do petka. Čovjek je objasnio odakle jedna od stvari, mi smo se prvi put zvanično zelenaša zadužili £500 milijardi, uzeli smo od privatnih lica za koje se ne zna koje su pare, znači država je uzela od privatnih lica, nije rekla od koga funkcionera, nije ni od jedne banke, nije od jedne finansijske institucije. Dobro, to su sigurno njihovi drugari koji su prethodno se obogatili. I najbolje od svega, kamati su mnogo više nego što su da ste uzeli od neke banke. Tako da je počeo državu i kod zelenaša da zadužuje. Pa on zadužuje sam kod svojih, tako da oni se sami kod sebe zadužuju. Pitanje da će vraćati to, tako dalje, ili će im to odbijati i brisati kao tako sam ja čuo da se i Expo gradi. Da se gradi praktično na dug onih koji su se nafatirali dovoljno pod njegovim režijama i oslobodili, i da je ovo jedna vrsta reketa koja računa da im vrati i nadoknadi ako ostane narednih 5 godina na vlasti posle Expo. A to se očigledno, svi su preplašeni, svi su povukli ručnu i svi sad znaju da je to nemoguće i da se to neće desiti. I onda što bi vi sad vas neko natera da puknete tamo 10 miliona evra, a vi ste tamo to planirali za sebe, za svoje neke investicije, za kupovinu raznih stvari, a znate da je mogućnost velika da vam se to nikad ne vrati, mnogo veća od one da vam se bilo šta od toga vrati. I onda je sve postalo problem. Onda je ove zaplene, sve raznih narkotika u okolini, to vam sve govori koliko je okruženje ipak to posmatra i koliko je zatvoren taj krug, jer i odatle idu finansije za razne stvari. A to će se tek utvrditi kada bude došla neka normalna vlast i normalna komisija da vidi kako se to ubrizgavalo, čega povećanja penzija, plata, ovoga ili onoga, ko je to ubrizgavao, da li ove zastave koje se pojavljuju na narkoticima, mislim, to je neverovatno, prosto neverovatno. Ja sam čuo od ljudi koji su jako bliski ljudima čija je roba pala, da je otprilike građevinskim firmama kojima nije isplaćeno za nacionalni stadion i za druge neke projekte omogućeno bilo da radi trgovinom drogom i da im je tako plaćeno otprilike. I sada, ako imamo takvu situaciju, ako je stvarno to tako, da li mi imamo uopšte ovde jednog bogataša da nije kriminalac? Teško, možda ih ima, ali na prste se mogu nabrojati, jer mi, pazite, mi imamo koliko, 30 milijardera, ne znam koliko stotina milionera, i tako da... 40.000 su rekli nešto. Da, ali pazi, to je prosto za ovaj prostor neverovatno, znači to je neshvatljivo, a pritom mi uvek gađamo nekih par imena sa kojima vrtimo, ali gde je do 40,
ko su ti ljudi. Znači, mi ih i ne znamo. Mislim, ne znamo ih ovako lično, znači oni su proizveli tu grupaciju svojom pljačkom, svojom otimačinom, neko je postao preko noći milijarder, neko milioner, i to je jedna posebna kasta koja mora da bude pročišćena do kraja i procesuirana do kraja. Sve kad su izbori u pitanju, kako vidite strategiju Vučića? Da li i ovo oko Skupštine Srbije neka vrsta njegove strategije? Pa ja sam i u vašoj izjavi, nekoj vašoj, kad ste me zvali podno toga, otprilike predvideo tačno da će ovo biti jedan cirkus o poverenju u prvoj fazi, gde će vlada u Skupštini dobiti poverenje, a onda će on vagati to u jednom momentu, baš kad dobije u skupštinsko poverenje, on će pozvati Đuru u telefonu, ko što ga je pozvao kad je išao da registruje kola, a da bude premijer, pa će mu reći: Đuro, mislim da je vreme da sada podneseš ostavku, pa će uprkos poverenju velikom i značajnim vladinim uspesima podneti tu ostavku. Pa će onda većati, onda će on, mislim da tako ja vidim, ne znači da će tako i biti, pa će onda mesec dana da bude povuci potegni, da li će on uleteti tu, da li će biti rekonstrukcija, neće. Mislim da će to biti zavaravanje svih ovih drugih učesnika izbore, da će on time pokušavati da animira što više svojih ovim šatrama, ćacilendima, okolo, nasiljem, pritiscima i tako dalje, raznim mogućnostima koje će otvarati za manjine. Znači, ja mislim da će... Kako za manjine? Pa tako što će on formirati grupu, ja mislim da će najviše sad u istoriji izbora na ovim prostorima biti prvo prijavljenih lista, drugo prijavljenih manjinskih lista, koji će biti Česi, Slovaci, Rusi, Rusini, ovakvi, onakvi, znači to će Romi, 5 partija, ovih, onih, znači prvo potpise će deliti na agro kome treba i kako treba, znači to je ono što je sigurno i njemu je u interesu da te razne manjinske pod njegovom kontrolom i u njegovoj zamisli otkinu jedno 10-20 nekih poslaničkih mesta, znate da oni imaju onaj smanjen zbog procenat za ulazak i to dosta smanjen za ulazak u parlament. 10%, ja mislim 0,3%. 0,3%, tako da oni će, negde će im navući ako treba, negde će nešto uraditi na tu temu, tako da će to biti i bit će ovi koji će otkidati, koji će ostati ispod cenzusa, koji će 10 puta njih po 0,3, 0,5, to preraste u procente za nečiji prelazak i to će tako raditi. Tako da je on sada tu strategiju razvija, on zna da on ne može više ni s jednim satelitom, ne može da prebaci, da pobedi i sad će primanjivati ove varijante. Paralelno s tim će otvoriti sve svoje medije, uključujući RTS, za sve te ljude koji će biti pod njegovom kontrolom, uključujući i najveći deo opozicije, i oni će tu gostovati i tako će stvoriti jedan utisak u javnosti da ovi koji podržavaju studente i studentska lista ne postoji. A svi će ti sa tih raznih satelitskih varijanta polu koji će nama biti predstavljeni kao ozbiljna opozicija, koji će čak kritikovati otvoreno politiku Aleksandra Vučića, oni će imati zadatak da još žešće kritikuju određene pojedince koji budu eventualno na listi toj studentskoj ili koji budu je podržavali na bilo koji način, koji imaju bilo kakvog uticaja u javnosti. Mislim da je to već počelo i da je ovo sve jedna predizborna priča i način kako on polako uvodi stvari, a mislim da to sa parama, sa povećanjem penzija, da je to finale nekih predizbornih aktivnosti i kažem ove šatre i ćacilend u svakom selu je u stvari odgovor na studente koji su obišli student u svakom selu samo bez šatora, već pojedinačni susreti sa ljudima. Oni sad prave te grupne manifestacije koje se praktično na raznim nacionalnim i nenacionalnim njegovim televizijama prenose praktično direktno. Da, ali on ima problem, ono što ja makar čujem, za zapadnu Srbiju, ne znam kako je stanje u drugim delovima, da su oni stvarno dovlačili iz drugih mesta ljude po šatorima. Pa oni su svuda dovlačili, vidite, u tom nekom mestu, u selu, da ima 500
stanovnika prijavljeno na poslednjim izborima, došlo 5.000, ispada da je došlo sa nekoliko kontinenta ljudi, a ne iz Srbije, mislim, prosto neverovatno, pazi, 5.000 na 5, odakle, znači to je jasno da je dovedeno, jasno je da oni vuku te iste stvari, kažem, nisu oni krili, oni su hteli te čacilende da postave svuda po Srbiji, ali nemaju dovoljno ljudi za stalnu postavu i onda su sad krenuli sa ovom pokretnom šatorskom, svadbarskom, podrumaškom pričom, pevačice, klopa i pečenje džabe, dođite po šator, dođite, vidite predsjednika, onda malo pevaju SPS-ovci, malo SNS-ovci, svi nešto pevaju, sa narodom se vesele, znoje se, igraju kola, slikaju se ono, i oni su sad kao deo tog nekog naroda, koga pokušavaju da nateraju, da im date neophodne glasove da bi nastavili pljačku upravo istih tih ljudi koji tamo sede i vesele se zajedno sa njima. A šta se desilo sa tim ljudima? Ima jedna scena na društvenim mrežama kruži kako jedan od tih ljudi dolazi i ljubi u ruku Anu Brnabić. I jedan od njih, jedan komentara, čovjek, vidio sam da je stvarno realni nalog, jer kliknuo sam baš da vidim da li je neki, on je prepoznao tog čoveka i kaže da je čak i poreklom da je pobegao, sklonio se od Oluje, da je živu glavu spašavao dolazeći ovde. Šta se to onda desilo sa našim narodom, koja je istina da je, znači, čovek koji je pobegao iz Hrvatske zbog Oluje, ljubi ruke, naprimjer, nekome koji je, ajde, protiv njegovih svetonazora, nego i potomak onih koji su ga terali. Pa strašno, to je ozbiljan, kažem, ozbiljan poremećaj. Znači, kad on vidi takva jedna sredina koja je sama po sebi mala, primitivna, ajde da ne kažemo, najblaže rečeno, konzervativna, prihvata Anu Brnabić kao super u sve te njene varijante i društvo kome ona pripada, onda vam jasno do koje granice su oni prodrli u ta društva koje je stepen siromaštva, koje je stepen jada i bede, da vi naterate nekog čoveka ili bilo koju osobu koja se može svrstavati u ljude da ljubi ruke Ani Brnabić ili noge ili bilo šta tako i da je doživljava kao, ne znam ja, osobu koja zaslužuje da joj se pokloniš. Tako da je to ozbiljan poremećaj u glavi, užasna stvar i žalosno stanje jednog naroda i kažem ponovo, zato i kažem kada bude... Srpske institucije. I što je najbolje od svega. I sa njima će morati neko drugačije da im prezentira, a ne Informer, javnost, da im prikaže šta su ti ljudi sve radili, na koji način su radili, pa možda neko od njih se, ako nije to zahvatilo do te mere moždanje njihove ćelije, da nema pomoći, da jednostavno se zapita, skloni, postidi, vidjet ćemo. Mislim, neće biti lako, ali u svakom slučaju to sve to što gledamo tamo i način na koji to gledamo, kažem, to je pokušaj jednog jadnog, ojađenog i siromašnog sveta u svakom pogledu, a osiromašenog iz raznoraznih razloga, pa je to uticalo i na pamet koji se eto tako prikazuju slikajući se sa Sinišom Malim, sa Vučićem, sa ovom njegovom bolumentom, sa svim tim koji se tamo pojave i onda oni eto tako se identifikuju i to je ono što je tužno, jadno, žalosno i na čemu će se tek morati raditi ako ti je interes naroda na prvom mestu. Kad smo kod toga, kad je padao Berlinski zid ove zemlje istočnog bloka, imale su dva scenarija. Jedan scenarij je primenjivala Češka, Nemačka i Poljska, a to je da striktno svi oni funkcioneri tadašnjih komunističkog režima ili koji su bili aktivni u tom režimu, jedno vreme su bili isključeni, čak i mogućnost da je učestvuju na izborima u smislu da glasuju, a mnogi od njih ima i zabranjeno političko delovanje na 10-20 godina. Drugi su kao Hrvati, Mađari dozvolili da oni najnormalnije funkcionišu. A šta mislite posle pada ovog režima? Da li je ipak mi moramo češki model da preuzmemo ili ćemo moći? Moramo i uz ovo što su Česi radili jedno vreme, to je javno objavljivanje svega šta su ti ljudi radili.
znači kroz medije, non stop, to su 3 godine, skoro 4, objavljivali sve. Oni su samo zabranili da u okviru porodice, ono, majka, otac, majku, sin, oca, majku, znači porodično, ako je neko nekog prijavljivao i cinkario Rusima i slao u zatvor i ne daj, znači te uske, najuže, znači u porodicu to nisu davali, a ovo sve drugo su otvorili dosije i onda si ti video da te neki tamo brat od tetke prijavljivao redovno, da šta radiš, šta si pričao za koga, kako, zašto si išao na robiju, zašto su ti uzimali imovine, zašto si sa mesta profesora u školi završio kao ložač, ne znam ja gde, u nekoj banji tamo Češkoj i ložio godinama ugalj i tako dalje, ili bio potpuno izbačen iz svega, postao si beskućnik, prosjak i tako dalje, a bio si recimo neki pisac, novinar i tako da sve to ima, sve to služba beležila, sad razlika je kod njih što su oni imali, kako ti kažem, tog stranog, znači to se merilo ko se tim Rusima dodvoravao i omogućavao im da rade šta hoće i pravi službu, pritom je Nemačka, istočno-nemačka služba, Nemačka sada, danas još nije uspela u sve bilione, milijarde koje su uložili, nisu uspeli da apsorbuju taj prostor do kraja, jer je to 30-40 godina izmenjena svest, izmenjena struktura, tako da u tom smislu biće posla dosta i za ove naše prostore, jer i ovde upravo zbog nedostatka te odgovornosti koja dugi niz godina traje i koje praktično nema, koja je ukinuta, zašto se ne daju ostavke, zašto ljudi odlaze, ovde je navika da ljudi budu likvidirani bez suda, ovde je navika da se uzima tuđa imovina bez ikakvih, da se to preregistruje, prodaje, otima i tako dalje, i ovde je nasilje otimačina legalizovano i u tom smislu biće dosta posla, a to svakako bi trebalo napraviti kao jedan zakonski osnov, da bi svi ti ljudi, ovi koji su trenutno pod šatorima i oni koji nisu okolo, videli šta su oni glasali i pored koga su, s kim su se slikali i koga su uvažavali, kome su ljubili ruke. Ali kad kažemo služba, šta sa tim ljudima, jer ako oni znaju da će biti otvoreni dosije, postoji opasnost i da budu spaljeni dosije? Pa, ako već nisu, svašta postoji opasnost, svašta su oni radili, ali ipak dosta toga se zna, to se kopira, razni ljudi da bi sačuvali sebe, umnože to na razne načine, pa sklone negde gde treba i kako treba, tako da ja mislim da će se za ove bar ključne igrače i ove najvažnije igrače, mislim da će biti dovoljno materijala, toga se uopšte ne bojimo, oni su dali sami dovoljno materijala da budu procesuirani i to na više godina robije. Sada, ali šta ćemo, evo sad ovo vezano sa restoranom 27, jedna od nekih informacija koje imam, da su se oni u stvari sukobili, pošto je i Aleksandar Nešović Baja i Milić, jedan i drugi su sarađivali na ovaj ili onaj način sa Deom, da je sad Boski to saznao i da je tu ispala tu svađa ili shvatio, a moguće, ja sam posle analizirao, dobro, preko veštačke inteligencije, Dea ima princip stvarno svuda, bukvalno u svim zemljama koje je radila, da radi sa carinom i policijom, da tamo traži svedoke saradnike, što je normalno, to je i deo protoka droge. Sad, da li postoji baš zbog toga opasnost da neki ljudi bi nam budu nedodeljivi zato što radili su sa Deom, radili su sa... Ne, može pozitivno kažem, znači vama je režim, vama je taj Milić bio manje u zatvoru nego neki student koji je blokirao saobraćaj kod pravnog fakulteta. Mislim, realno. Dečko je prskao samo... Ti si, ja mislim, bio duže u zatvoru. Da, 50 dana si. Pa eto, ti si bio u zatvoru ni za šta više od Milića, koji je prisustvo, šta god je njegova uloga bila tamo. Znači, tu ti dovoljno govorim. Sad mi moramo prvo s tim da prekinemo. A onda ćemo lako mi utvrditi šta, ko, kako, čiji je doprinos, koliki, ko je saradnik, da li će neko biti pokriven ovako i onako, ali za ovo što je radio i za kriminal koji je ovde sprovodio sigurno nije dobio dozvolu i BFLOD ili bilo koje policije sveta, jer to zvanično niko ne odobrava. Sad, stečeno bogatstvo, način života, ovo ili ono govore o nekim drugim sadržajima
koristiš i omogućavaš od ove države, to je ono što ova država mora da reaguje i mora da vrati to pre svega sebi, a i svojim građanima da objasni šta si ti bio, ko si ti bio, na koji način je to funkcionisao, odakle to tebi. Ja mislim da će biti načina da se sve to utvrdi, ako oni koji budu došli posle ove budu postavili neke principe koji su neophodni za dalji život i opstanak ove nacije i države. Koga sad Vučić može da stavi na listi? Pre je nalazio, na primjer, Danicu Krujčić, Radojčića, neke matematičare koji su stvarno vrhunski stručnjaci. Sve su to ljudi koji su ipak u svojim profesijama dokazani. Nije im ništa morao da Vučić pozajmljuje kao što je drugima morao. Čak i Macet manje više donekle važi za eksperte i sve ostalo. Da li može on da pronađe još dodatno takve ljude, glumce? Kako ne, videli ste ono da je Jako Tipsarević nasledio onog Đurića sa aplauzima, zaleće se i da ne zna kad treba da aplaudira, kad ne i tako dalje, tako da on sad pokazuje da on ima Tomaševića, ima košarkaše, ima tenisere, znači to je odgovor na ove studente koji podržavaju studente, sportiste, kao imam i sportiste, pa onda ti razni profesori su odgovor na ove profesore, ali nek stavi koga god hoće, vidjet ćemo, nek raspiše što pre izbore, pa ćemo vidjeti na tim izborima kako će proći ta njegova lista. Pitam da li on je osuđen sad da mu može na listi budu Panići, Veselin Milić, Sandokan i sve ostalo, da je sve manje u mogućnosti da stavi neki ljude koji su pre mogodni. Bio bi red da on ih sve stavi, ali neće oni trebaju za druge vrste aktivnosti oko izbora ili posle izbora da bi mogli da vrše pritisak pre izbora na te birače, a posle izbora da se ta volja drugačija, a ja računam da će izgubiti, preokrene. Tako da ne vjerujem da će on njih stavljati direktno, ali indirektno uz neka obećanja i neke kombinacije koje bi mogli da dobiju i obećanja da će šta će sve biti ako on produži svoju vlast. U tom smislu, međutim, on ima mnogo veći problem, mislim da njegovi saradnici ili ovi koji imaju najviše upliva u sve to što se događa, mislim da oni prvi sumnjaju u to da Vučić može da opstane na vlasti i da je to njemu trenutno glavni problem. Kad smo kod toga, šta može Vučić da obeća bilo kome? Da li je on u stanju nekome nešto da obeća, ne narednih 4 godine, nego 10 godina? Pitam kako on može sad da kupuje ljude, osim ove lumpe proletarijat i ovima kojima je oprao mozak, kako onda druge može da kupuje? Pa može, kako vam kažem, uvijek ima u tim grupacijama ljudi, oni koji nisu još došli na red i kojima je obećano da će doći na red kad se savrši jedno, i to je obećao pre 7 godina, pre 5 godina, pre 3 godine, i verovatno ima oni koji čekaju tu svoju šansu i ta obećanja koje on može da im ponudi. Druga je stvar da li je to realno i da li oni imaju realnu procenu, da li je to izvodljivo, ali i ovi koji su pre 5 godina ili 7 godina su se dovoljno oparili, pa su očigledno imali dobru procenu što su prilazili tome i tako dalje, iako i tada bilo, ajde da kažemo, klizavo, ovde je uvek klizavo, ali u svakom slučaju mislim da je on neku svoju priču završio, da on nema više te snage i potencijala, nestalo i para i mogućnosti raznih zaduživanja, tako da će sve to zajedno u jednom trenutku da se sruši. Sad, mislim da su izbori trenutak kad će se to desiti i kada će razni ljudi koje oni kupuju, daju im pare, da slikaju te izbore, ove koje dovodi, da će jednostavno se klatno okrenuti ka nečemu drugom i da će Srbija krenuti u jednom potpuno drugom pravcu koje nema nikakve veze sa Vučićem i njegovom ekipom i njegovom, nazovi, politikom, a koje nema veze s politikom. Šta ćemo sad sa alternativom? Imamo studente, imamo opoziciju s leve i sa desne strane. Pričali smo malo o tome, ali mene sad zanima kako vidite, ne međusobne sukobe, nego moguće grupacije. Da li postoji mogućnost čak i da podele studenti na 2 liste,
da li da idu, da li će više kolona biti opozicionih ili možda čak jedna? Ne, što se tiče opozicije, ove koje mimo studentske liste, tu će biti bezbroj kolona. Znači, što vidi, baš dosta, bit će dosta i do ove, ajde da kažemo, parlamentarne opozicije, dosta kolona. Znači, svi će izaći na te i takve izbore, da ne govorimo o ovima što će im Vučić omogućiti da izađu. Mislim da je jedina alternativa ta studentska lista. Oni rade, nije nikakva tajna sve vreme na toj podeli, na tom cepkanju, na tom odvajanju. Do sada nisu uspeli, nadam se da neće do izbora to uraditi, jer upravo ta šarolikost studentske liste, ta različitost koja postoji u okviru njih samih ili ljudi koji su, eto, ajde da kažemo, alternativno spominju kao mogući, ajde da kažemo, mogući ljudi koji će biti kandidati za poslanike, to je nešto što spaja, a ne nešto što razdvaja. Oni pokušavaju od toga da prave rascepe, to radi podjednako i opozicija i vlasti, po tome se vidi koliko ih to zapravo žulja i koliko je tu suština i veličina te studentske liste, jer bez toga ti ne možeš da animiraš i da okupiš onaj broj ljudi koji ti je neophodan za tu pobedu. Tako da, nadam se, do sad su pokazali i strajnost i sve što je neophodno i lucidnosti da to sačuvaju. Nadam se da će izdržati još dovoljno toliko da se u tom smislu ništa ne promeni do izbora. Ali šta ćemo sa ljudima poput Dušana Petrovića, Bojana Pajtića, Zdenka Tomanovića, koji na sve načine pokušavaju da uđu na tu listu, da je kontrolišu? Pa dobro, oni mogu da pokušavaju, ja mislim da se to neće dogoditi. Kažem, svi pokušavaju na tu listu, pokušava da uđe i Vučić i njegovi, pa ne uspeva. Pa mislim, to je ta priča, mislim, oni svako ima, može da pokuša, ali ja mislim da od toga neće biti ništa, da će malo toga biti i da će se jednostavno formirati kod ljudi. Pazi šta je suština, tebi će ove izbore dobiti apstinenti. A apstinenti jedino za koga će glasati to je studentska lista. Znači njih neće pokrenuti ni jedna opozicijona lista, jer da je mogla ona bi to radila sve ove godine. Znači nije. Znači tebi će apstinenti i dijaspora presuditi ovom režimu. Dijaspora takođe, koja nevoljno glasa po onim ambasadama ili retki koji se odluče u sada će jednostavno zarad nekog mogućeg povratka jednoga dana u zemlju, zarad neke normalnosti koju žele da vide u svojoj otadžbini, mislim da će dati svoj doprinos, pogotovo ova evropska dijaspora koja ima mogućnost i priliku da dođe i da se pojavi za taj vikend i da glasa na tim izborima direktno na licu mesta, i mislim da je to taj preokret koji jedino može da izvede studentska lista i niko više. Šta ćemo sa ljudima koji će... Evo imamo, ja sam zaboravio ime i prezime te osobe, ona je iz Stranke Slobode i pravde, tražila je gospođa od Ministarstva unutrašnjih poslova da kažu koliko je ljudi od 2020. do 2025. godine dobilo državljanstva i dobilo ih je 130.000 i nešto. To je nekih više od 50%, 60% nego u tom periodu, isto od 14. do 20. Dobro, tu ima dosta Rusa, Ukrajinaca i tako dalje. Da, ali ona je tražila imena i prezimena, dajte onda, ili makar boravište gde su oni prijavljeni. Policija odbija do dan danas da bilo kakav podatak. Da li postoji opasnost da on mnogo više dobijemo birače baš pred same izbore i da ih on dovodi sa svih strana? Vidimo čak iz Makedonije sad dovodi ljude... Postoji, kažem, uvek to postoji, oni mogu, imali su i uvek jedan određen broj ti ličnih karata, laži koje u Beogradu, u ovim većim gradovima, ali kako vam kažem, to sve što budemo se približavali izborima, sve će to manje imati efekta i mislim da na to ne treba, to treba ukazivati, treba tražiti, treba prijavljivati i tako dalje, naravno, ali kažem, na sam dan izbora ili kada dođe do toga,
treba raditi na tome da što više ljudi izađe na izbore i zaokruži studentsku listu i mislim da će Vučić će poraz biti neminovan i da je toga svestan i on i svi ovi oko njega. Sad, jedan od razloga što Vučić švrlja Vučić što po njegovoj naredbi, njegove pristalice švrljaju po zidovima zgrada i vređaju ljude koji podržavaju studentima, jeste da se napravi fama straha u smislu ja sam glavni, ne možete mi ništa, ili ništa se neće promeniti, opet ću ja se pitati. Sad kad imamo tu famu straha, kako onda da se nosi ne samo studenti, nego i svi mi sa njome, da li on stvarno može da pripreti ljudima, da im upada u kuće, da ih hapsi? Evo zašto vas pitam, sve više hapšenja zbog ugrožavanja sigurnosti funkcionera. Tako predlažu, čak su i meni kao zbog. Iako nisam spomenuo ničije ime da sam teo da prevrat radim protiv Aleksandra Vučića. Pazi, nasilje, oni drugo ništa ne znaju osim da lažu i da sprovode nasilje i da pljačkaju i otimaju. Naravno da takva opasnost postoji, ali kako ti kažem, ne smemo na taj način razmišljati, ne se na taj način osvrtati na to. To treba imati u vidu i znati, biti dovoljno pametan, ali sigurno je da će se, što se bude približavao dan izbora, i uoči izbora i tokom izborne kampanje to nasilje uvećavati, da će se privoditi, hapsiti ljudi, lažno optuživati, izmišljati razne ovakve i onakve stvari, ne bi li se umanjio taj utice, ali kažem, mislim da to neće imati onog efekta koji oni očekuju i mislim da ovaj narod ako želi svoju budućnost i ako želi da opstane na ovim prostorima, mora čvrsto da uzme sudbinu u svoje ruke i zna se šta treba da uradi, a bez oslobođenja od ovoga naroda neće biti prave istinske ni slobode, ni demokrat, neće biti ničega, nego ćeš imati to u ovom ili onom izmenjenom obliku, ali sa svim najgorim elementima koje ova vlast je u stanju da smisli ili da osmisli tako da čovjek se pita da li ste vi normalni. Tako da te sve optužbe koje ne spremaju i koje pokušavaju, oni to rade zato što su uplašeni, a ne rade zato što misle da će to njima doprineti da pobede ubedljivije. Oni to rade zato što su lično uplašeni i onda misleći da sejući strah i sprovodeći nasilje na stanovništvo, onda da će to imati nekog efekta, ali ja mislim da neće. Koliko će ovo medije, mene sad zanima i priča oko medija, koliko će biti pod udarom novinari? Govorim o tome, evo sad jedan novinar Cvetković umru u zatvoru, on je pisao o lokalnim stvarima, pod čudnim okolnostima. Imamo ovaj podcast što je vodio Dejan Lučić, ne ulazeći šta je tamo pričan. To je bila tema, ja mislim da je više fama se pravila da bi se pokazalo drugima šta će biti ako dovedite goste i pričate malo oštrije. Vidimo sa Danasom novom i N1 da više oni nisu ni sigurni koji im je vlasnik i šta će biti. Pa kako, da li može da se desi da do kraja izbora, do početka izborne kampanje svi mediji van naš alternativnih budu stvari njegovi? Pa ja mislim da je to naravno da se ide ka tome, ali mislim da će pravo stradanje ovih medija alternativnih gde gostuju, evo, poput ovog tvog, biti ukoliko ovaj režim opstane i preživi, da će onda posle toga napravljena biti totalna čistka i da nećeš moći ništa, a do tada oni će pritiskati, pokušavati ovako ili onako, ali oni su svesni da kako da ti kažem, da cela ta i studentska priča, sve to ide preko društvenih mreža i zato sam se ja uvek, znaš, i u ovim emisijama i kod drugih tvojih kolega kojima zalagao za taj jedinstveni informativni centar koji su mogli da formiraju ljudi koji imaju sredstava, koji su opozici, koji su protiv ovih vlasti, koji imaju i da vas sve uvežu na pravi način, svi kuborite sa sredstvima, svi jedva preživljavate, ali nekako preživljavate. To ko bude napravio, ako bude uspeo ili napravio pred ove izbore ili kasnije taj će
ceo prostor zauzeti, jer je potpuno način informisanja se promenio, mladi potpuno svi su na tim nekim društvenim mrežama, više saznaš sa Instagrama i ne znam čega, nego što novine više niko ne čita, ove medije, televizije se sve manje glede, znači čak i ovo sa nacionalnim frekvencijama, to se gleda u tim nekim manjim sredinama, RTS i dalje, ajde neprikosnoven ili ove gluposti koje vide po Pinku, informeru i državne, ali sve zajedno to nema onog uticaja koji je imao ranije. Znači, društvene mreže su preuzele dosta toga i sad je samo bitno ko će ih na pravi način organizovati i kroz to na pravi način plasirati informacije, jer nama nedostaju informacije o bilo čemu. Znači, mi imamo ozbiljne poteškoće sa bilo čime šta se desilo. I to mora neko da okrene i mora nekako da pruži tom narodu jednostavno istinu onome što se zbilo. Ništa god se desi, sve su to neka nagađana, čuo ovaj, čuo onaj, prepričavanje ovako i onako. Nema se pare da se istraži do kraja. A nema se sredstava, taj jedan informacijni centar koji bi zadržao sve vaše te elemente koje imate, autonomije, te neke emisije, podcaste, ali koji bi zajednički proizvodio vesti pre svega, tu informativu, ja mislim da bi napravio potpuno pometnju na tržištu i potpuno preuzeo vodstvo. Sad zašto to niko ne želi ili malo ko vidi da bi to trebalo raditi, ne znam, ali u svakom slučaju ja se za to zalažem i to vidim kao jedan prostor koji bi kasnije pomogao da nikad ovakve ekipe ne zavladaju Srbijom, nego da bi pomogao da do toga više nikada ne dođe u jednom normalnom demokratskom društvu. Da, ali mene zanima i vi ste bili pod udarom. Šta je bilo na kraju? Ili su vas tužili na sud? Ne, ništa. Tužilaštvo je utvrdilo posle 9 meseci da nema nikakvih elemenata, da nisam pretio, jer su pregledali emisiju i tako dalje. Oni su pravili, izjašnjavali se o mojoj krivici, hteli da me u stvari, eto, da te stave u pritvor, u zatvor i da tamo čekaš ishod nečega što smo znali svi unapred da nije istina. I oni su lagali, ja vodim razne sudske sporove oko toga, između ostalog i protiv Ivice Dačića, koji je dao jednoj od najdrastičnijih tada izjava da sam ja počinio zločin za koji moram odgovarati, a to je rekao sa mesta ministra policije, što je prosto neshvatljivo i neverovatno. I treba da imamo još jedno ročište sada u septembru i posle toga bi trebalo taj spor da se okonča i nadam se da će se završiti onako kako očekuje moj advokat Ninić, a to je u moju korist, jer je to nedvosmisleno utvrđena krivica i njega, i MUP-a, i ponašanja prema meni, tako da, hoću da vam kažem, oni pritiskaju, oni vas, kako vam kažem, oni vam naprave situaciju da vam se ne javljaju ljudi noć, da se ljudi plaše da vam se jave, da vam naprave pakao od života. Ja sam predugo u tome, nažalost, i ništa se u tom smislu nije kod mene poboljšalo, a nije se poboljšalo upravo iz tog nekog nedostatka koje takođe moramo uvesti u naš sistem vrednosti, a to je neka solidarnost. Znači, bez toga, bez mogućnosti da se omogući određenim ljudima koji su na različite načine postradali funkcionisanje, način, a ne da se oni dovijaju i snalazi. Imamo sada, evo, kako progone ovog našeg kolegu Aleksandra Radića. Mi ne znamo u kakvom stanju se će, da li može, da li ga koga prijatelji, šta ono, ali to je sve ostavljeno njemu, a nije napravljen jedan, ajde, ono što se ja predlagao u nekim drugim emisijama, zašto se ljudi koji su, recimo, išli kod doktora i imaju lekarsko uverenja od povreda nastalih zvučnim topom, zašto njih neko ne okupi zajedno i oni podnesu, evo, nas 50, nas 100, imamo lekarsko uverenja, mi smo bili da je to bilo, ostavite čoveka, ajde da vidimo s tim, bio onaj odbojkaš koji se pojavljivo, koji bi završio u bolnici zbog tih srčanih smetnji, jer imao A Kombrakov je umro dan posle toga, njega je video gospodin Aleksandar. Mislim je u 15. Da, ali ona je tražila imena i prezimena. Ovo što je bio na RTS. Da, je li umro. Dan posle toga je umro.
video ga je Ale Kračić kod hotela London i baš kad se to desilo bio iznenađen, po izgledu tu živi i pošto je on imao pacemaker, on mu je posle tog zvučnog topa rekao bukvalno da se jako loše osjeća i... Ne znam te i detalje, ali govorim, evo to je kažem, ima toliko načina da se, Ja, znači to mi je moramo da se objedinjujemo, moraju ESAF i kažem ti novinari su, počeli smo s tim koliko su ugroženi, tek će biti ugroženi, ali jednostavno nisu dovoljno ni udruženja, nisu dovoljno ovo, mi jednostavno nismo jedinstveni u odbrani, zato što se i u okviru toga delimo na njihove naše, neko doživljava ovo, kako je to, ne znam ja, nisu ti, nego posebno imaju novinare koje neke određene ekipe favorizuju i smatraju njima, ne sme ono dlaka z glave da fali, a ovim drugima može ih baciti u kanal i niko neće reći ni reč, tako i ova priča za ovog kolegu iz Bele crkve, onako ispod radara otišla, mi ne znamo detalje, šta je tu stvarno bilo, na koji način, koliko je država upletena, mi ne znamo za mnoge stvari, ali da postoji taj stepen solidarnosti, da postoji stepen jedinstva esnavskog na pravi način, ne bi oni tek tako udarali ni na novinare, ni na urednike, a znajući da postoji neka ekipa koja će to na pravi način zaštititi s polja i iznutra. A ovako, kad znaju da je to odokativno, onda oni udaraju gde stignu i udaraju uvek one za koji znaju da će najmanje reakcije izazvati u javnosti ako im bilo šta prirede. Da, mene zanima kako vidite sudbinu ovih medija Nova N1 danas, jer će oni preživjeti do izbora? Hoću u nekoj formi, ja mislim da se oni krčkaju, kuvaju sada u nekoj formi koja će zadovoljavati kriterijume, koliko vidim, uglavnom tamo gostuju neki ljudi koji onako odbijaju publiku na prvi pogled, onda gostuju ljudi koji onako od onih direktnih prenosa studenta i slavljenja studenta, sad se to krenulo u neku priči, kritike i tako dalje. Tako da ja mislim da će oni biti otvoreni za mnoge koji će se predstavljati, mislim da njih Vučić čuva kao ekskluzivu, da će tu gostovati najveći broj opozicije koji gostuje, ali da će to upotreba toga biti, jer oni da bi se izborili za svoje glasače, oni će morati svoju konkurenciju najbližu najviše da napadaju, to je studentska lista, to je ono što Vučić želi, hoće i što će svakako proizvoditi. Sad za kraj, studentski pokret i nastao, nažalost, zbog onoga što se desilo skoro već sad 2 godine još malo, pada nadstrešnice u Novom Sadu. I sad, evo, spremići se za emisiju, pronašao sam vest da se danas obrušio deo obale na kojoj se gradi most u centru Aleksandrovca i da je izbegnuta katastrofa sticajem okolnosti, da je u neko drugo vreme se obrušio taj deo obale kad nije bilo ljudi, da je moglo isto dosta ljudi da strada. Pa koliko smo mi blizu nove katastrofe kao što je Nadstrešnica ili Ribnikar? Mi smo sve vreme blizu toga jer to rade nestručni ljudi. To se sve radi na brzinu zato što nekome dune u glavu Vučiću ili ovom po tim šatrama im padne, popiju malo vino, evo ovde ćemo izgraditi, ovde ćemo izgraditi i to se, imali ste sad tu neku tučnjavu noževima turskih, azerbejdžanskih radnika koji su neplaćeni u Novom Sadu, ti ne znaš, kaže da je dosta bilo povređenih, ne znaš ko je njih mlatio, s kim su se oni mlatili, a bila je tuča na gradilištu kod neplaćenih zarada. Tako da mi znamo... A prethodno je pala ploča, inače... A, kažem, mi znamo, znači, usputno. Sad možeš misliti kako to funkcioniše, ako tu sevaju noževi, ne plaća se, na koji način se rade ploče. Sve to jedno, kako ti kažem, jedno vrzino kolo, tako da mi još što kažu, dobro prolazimo pred kakvim smo katastrofama i izazovima sa ovakvom vlašću. Tako da je to strašno opasno i pogotovo je tu taj Expo koji se gradi isto na brzinu, koji se 1000 nekih stvari, šta god oni se dohvate, to je potencijalna opasnost
da će se to nekome obiti u glavu po pitanju, nažalost, života ili nekog povređivanja, a nažalost sve to zajedno se obija svima nama u glavu, jer mi zaostajemo civilizacijski, mi smo van svega, to je neki svet koji se pitaš kako je moguće da mi uopšte funkcionišemo kao narod i da se nazivamo narodom, da smo sve ovo dozvolili da nam se radi. A da li može Vučićev režim da preživi još jednu takvu katastrofu koja je, ne dao Bog, kao nastavšnici? Pa ja mislim da oni svakako ne mogu više da prežive i bez katastrofe, jer su oni previše katastrofa proizveli ovom narodu i državi, tako da ja mislim da su dovoljno nas zadužili da ne mogu da prežive više. Gospodine Škoro, hvala vam što ste bili još jedan po gost naše produkcije. Hvala vama na pozivu. Dragi gledaoci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju ove godine na celom Kosovu i Metohiji u Prizrenu, tamo gde je srpski narod, tamo gde su ljudi dobre volje i naravno studenti. Bog vas sve blagoslovio. Zbog... Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.
Ne znam, ne znam i te sutra, detalje, ali govorim, evo, to je kažem, ima činjenica. toliko načina da se, Eto, znači, i mi njihovi moramo su. da se
Hvala vama na pozivu.